Jao šta i moj mladen jebava jednog kojega rastura. Biću ga Gabriela, Gabriela, gdje si Gabica, i ga razbivaju i tamo radi. A ovo što moj mladen izbio jednog iz Velike Sikonske bulo. Dakle, oni ga diraju čačkaju za čačkama, pljus, pa padne. Viče, on kaže mi ga zajebavam. Prvo ja ga nisam zajebavao. Prvo ga zvao Pinče. Pinče ovo počeo prvi. I Duško počeli prvi. On poslije zove Miloša, kaže Miloš ga zajebao. Pa jebem ti budalu, ti jebem. Došao on nosi kožnu jasnu, kaže Miloš, ja ne kaže ne bi nosio onako. A znaš kakav je? Ajde, to i to. Ali mene nervira što se on pravi mnogo važno. Oženio se, otišao u Vlaško selo, našao on gazde, obučen sve. Sve mu ona kupila, nije on kupio. Ići si vidim, pa on sve pali, pa lopa se on pali, pa sve, pa to dobro, pa mastrinka, pa moj Bojan. Ona najviše Bojana voli, Slavišu ne voli. Ono ti ja kažem. Ja sam i česno radili ovo, daj mi za srce čvrsto, kajem ti ne voliš Slavišu, voliš Bojana, a ovim ti na njih, na Čič, na njih. Pa ti ovako, pa ti se na Bojana, pa ti ovo, pa ti ono. Da ište, da je. Ali došao onaj iz Rgotine, pa nas ne žao. Pa ti ne voliš Slavišu, pa vi ste Slavišu terate da radi za Slavišu. Pa neki dvojica tamo iz Rgotine, Slaviša, pa su s njim drugani, prijatelji. Pravi se važno. Šta si da ti pričaju? To je bilo, znaš ti šta je? To je, kad smo pijančili, možda pamtiš ono, kroz Pinčeta, kad smo se ja i Pinčet po... Znaš ono, evo tad to bi, od tad. Kad si ti meni snimao s telefon, kad sam ja pošao da Pinčeta, zmunim Pinčeta, oprem Pinčeta, pošao meni da to je mater. Nema to na internetu. Pa nema li neki poslao, tebi kao da... I ovaj Dejan 100% kumni, to znaš, snimao i poslao. I kad to poslao, oni prvo pričali da je poslao Mura prvo. I oni to možda snimali i poslali. I pa sam lako da to se gleda i meni, Pinčeta i ne znam ko ima sve kompletno, sve cijela kompanija, to sve otišlo pičnjate. Dejan posle slao tu za Klenovac, nešto slao. Posle, pa slali ono, u Nemačke bre slali u časovnice, kad sam ja pišao za Melanu, kako ja Melanu voli, kako ovo, sve to otišlo uopšte, to je slimano pičku mater, Bojan, kako Bojan i Pinče kad se pukao. Sve je to slimljeno. To je to, to je to poje. To je to to je ono, došao, poje, Kaže, on prvo kaže, mi ga zajebam. Šta je? Zvao ga Duško ljubi, zvao ga Pinče. On neka se javi, šta? Tabakov sam. Ja sam bio prvi put u Tokonjaku. Jedem se ona njih centar. Ona je to maletko, a to ne možeš se okreneš kao od ove Milošove ograde do Brbine kapije. Tako centar, ovak ideš. Od one bandere do ove ovak, toko centar ima, tako spojen, ovak. Sad kad ide autobus on ide tam, pa ovam, pa tam, pa ovam, dok se okreni. Jebem ti ja, ono je ćošak. Neki kaže da Nikolić vozio, pa prebega udari u zid. Zruši čovjek u zid. Nije vidio pozadi, tero, dao mu gas. To bilo još kad bi ovaj zid. Kaže on šlajš, dade mu gas, dokaj te ti.
To Malecko bre u pičku, Malecko. Ne znam zašto sam vidio. Ja sam išao bre jedan put, ja gledam ono Malecko, jedva sam krenuo to, jedva. Ono savija. Bio Saša u Požicu, u Čokonja. On drugački, ne ide u selo, ide unazad. On krene i unazad. U centar. Ne može se okrenuti nikako. Može, ali dok on smota pum, pa ide, pa i opet. A znaš, centar je mali, ovo je dom. Od centra onda kad uđe u autobus, ono dom, tako. Ti. A, sad bi mora jedan dio. Kaže, koja devojka ne zna za mjeseca, nema. Ti kada nađeš domaću za mesi kiflicu. Ja kad bi uzeo u Perutarovu suzu, ona mesila bi kiflicu i leba i pogačicu, sve živo. A viš kako je ona? Ima dva krila ima. Pa ima. Kad je uvati krilo od kapije nosi sama. Nemo pomaži. Kako Tanja kaže, teška kaže vrapa. Svi bre, će Tanja Вот, ti да, не знам, по njemu jedan uzevo, a pa sad bi ti uzevo divce. A ne. Ja to ne dijelim. Treba taj vid to nje. Stvarno. Ja kad bi imao neku takvu, ja bi... Wow, repliču pa. O, tata našao, a da ti ne moš naći. Tata stari. Tata našao ženu koja više je od nje. Pa dobro, kod kuće. Traktor poje na 3 hektara, ona poje, za dan poje. Na preza ga poje 5 kila benzin. Kod kuće pa jede, a tata nije kući. Pa ne... Malo troši, Kad vidjela Dubravka moju maću kakva je, već Dubravka kaže, ja kad bi kad bila takva, kaže, ja bi spavala, uživala bi, ne bi radila prodan. Po blago svoje maće, ona zna da živi. Kad mi je rekao, dragi su stocina, kaže, ja kaže, da sam kaže, kod tvog oca, kaže, ja bi uživala, spavala bi, ne bi radila ništa u vodi, kaže, imam djecu, kaže. Pa kad viš mnoge se kaju što nije za... Mora, leto. Ne ide ni zato. Mani! Neka istraga. Mater, jel ne? Još je kad ćeš u vodu, skineš u cijelagu i cepaš. I farba, Trebaš i ono da... Ti da dođeš na središte. Treba, i mani sređanjem, treba jedan dan Vinko da ove Tanje da zameni cep na večeru. Kakve Tanje? Da povežem Marije. Tebe i Tanje, pa zašto bi to opro? A, to će Miloš do četka, a ja ću da ofarbam u kafenu. Ti? Ja, evo će da, četka neke farbam i ovu, u bakanu boju, da mi su cigane bakan. Kao mi što smo farbali. Ima cigana i brežnji koji kupe bakar. A da. Tu bio jedan sa skvalom, po ovom potoku, nešto krpu, ja mislim neki kučić ima i komina, on kupi, sve što stigne. Treba mi jedan Miloš jedan šporet stari. Da bude cijelo, ali i da bude malo i čepat tamo, nešto. Treba mi. Treba mi. Za gazdarić. Za Tanju. Možda napravimo. Šta će njoj šporet? Pa kup. Neki kuva nešto. Kup, novi šparet. Hoće neki stara, hoće malo. Za leđa za ispred. Za ispred sa lećom, za lećnu kuhinju. Pa imaš kod kuće, djeda Jove, od ti stari narod da te on ima dođe. Djed Jovo gor pucaljka, on ima. Jova je rekao, kaže da ne vidi više nego govli. Staro leticu iz Avlije, kaže, rekao mu, beži bre iz Avlije. Leticu istjero, djed leticu istjero. Kaže, letica i žikica, kaže, se poluči. Kaže, djeda Pavle, kaže, njegova baba, kaže, Bijelo isto, crno po bijelo kao ona guma.